novinarka, bivša potpredsjednica Demokratske stranke i bivša narodna poslanica, a pre svega Valjevka, Tatjana Manojlović, izdala je zbirku priča Udata za slobodu. Ova knjiga nastala je kao rezime tekstova koje je autorka pisala na svom blogu Tanjin kod. Kako posljednjih desetak godina sam bila u takvoj nekoj životnoj, emotivnoj fazi da mi je pisanje bilo lekovito. I ja sam najpre te svoje priče objavljivala na Tanjinom kodu, svom blogu, a onda je opet tako sasvim slučajno došlo do saradnje sa jednim elektronskim časopisom, Refresh Your Life, koji uređuje moja draga prijateljica Mija Topalović. I ona je nekako krenula da me gura, da me inicira da pišem redovno iz meseca u mesec na zadate teme, da pišem neke tekstove. Ona je imala tematske brojeve svog časopisa i ja sam odgovarajući na njene domaće zadatke puštala mašti na volju i pisala. Ovde je sa mnom večera Srđan Škoro, koji je bio jedan od tih koji su redovno čitali ono što ja pišem i koji me sa tog muškog aspekta ohrabrivao i rekao: "Mojim te piše, ovo je jako dobro, ovo ima specifičnu težinu, ima dubinu, samo piši." Ja sam tako pisala i u nekoliko navrata sam došla na ideju da je vreme da objavim zbirku, ali baveći se nekim drugim stvarima, činilo mi se nespojivim da sada zatrpavam svoj javni nastup i time. Duško Arsenić me je podržavao također sve vreme od kad sam blog napravila. On je dizajnirao i taj Tanjin kod kao bar kod specifičan i već tada je uradio radnu verziju te naslovne strane po priči Udata za slobodu, ali ja nisam imala hrabrosti da je objavim. Opet kažem, sticajem okolnosti i nekih životnih i svih drugih, složile su se kockice i sada je to vreme, kraj ove godine, dočekujem sa svojom prvom zbirkom priče. Sloboda je imperativ i nešto za što se uvek i zaovek treba boriti, istakla je autorka ove knjige. Sloboda je za mene uvek bila imperativ. Za mene je sloboda kao hlorofil. Mislim da ona naslovna strana baš to simbolizuje, ta boja implicira na to koliko mi je sloboda važna i za mene sloboda jeste tako te zelene boje. Sloboda je nešto što niko nikome ne sme ograničiti. Mislim da je to neophodno, da ne dozvolimo da potcovnemo, da pokleknemo, da ne dozvolimo toj mračnoj strani da nas poklopi i da izgubimo nadu. Ako to izgubimo, onda ćemo odumreti. Apsolutno. Ja sada, mnogo se radujem sada kad čujem ove mlade ljude koji kažu: čujte nas, treba nam više empatije, treba više ljudskosti. To je taj vapaj, to je iskonski vapaj da dobro pobedi zlo. To zvuči malo naivno, malo ponegde i smiješno i glupovo u ovom vremenu, kada se susrećemo sa toliko prepreka, sa toliko zla, nasilja, korupcije, raznih devijacija, ali prosto ako mi se potrudimo da i sebe izvučemo ono najbolje, da svako od nas ovom svetu da najbolji deo sebe, onda ova planeta ima šansu.